Pomaže Bog, dragi prijatelji. Kako se približava datum raspisivanja za početak samo parlamentarnih izbora, tako se zaoštrava i retorika među političkim konkurentima, tako naravno kreću razne teorije, razne političke dogodovštine, neverovatni kandidati i mora da priznam, onako kreće lagano jedan predizborni cirkus, kako to u Americi zovu, ali kod nas je to ipak ozbiljna kampanja. Nadam se će biti ozbiljna kampanja. Kažem, kandidata koliko hoćete i oni što misle da mogu da zaista nešto ozbiljno urade i oni koji to idu iz čistog nekog oportunizma i egzibicionisti i svega tu ima. Za ne verovati imamo neke potpuno nove snage u političkom životu i antivaksere i ekologije. To do sad nismo, na primjer, imali. I za sve to potrebna je ozbiljna politička analiza, tim pre jer će analitičari, čini mi se, dominirati u ovoj kampanji. Iz jednog jedinog razloga, zato što su stranke uskraćene da gostuju po televizijima, verovali ili ne. Naime, ono što je Srpska napredna stranka uradila sama sebi, ja moram da priznam da, eto, i glasao sam čak za to kao poslanik, a iskren da budem nevoljno, ali eto, kažu da je to demokratija. A otprilike je vladajuća stranka sebe potpuno izbacila iz izbornog procesa u smislu bilo kakvog uticaja ili medijskih nastupa. Jer od 15. februara, osim poslanika, onda poslanik u autonomnoj pokrajini Vojvodine ili odbornika, niko drugi od njenih funkcionera neće moći da gostuje na nekoj televiziji. A i ovi što mogu da gostuju samo ako je plaćeni termin. Verovali ili ne, to tako ide. Tako da će YouTube verovatno postati glavno mesto gde će se obračunavati politički protivnici, gde će se sučeljavati mišljenja kao i društvene mreže, a politički analitičari će biti ti koji će dominirati u kampanji. Jedan od njih, i to vrlo ozbiljan čovek, radi se o čoveku koji je profesor, i to na fakultetu, koji je istaknuti doktor nauka, je moj i vaš gost. Ima jedan veliki problem, a to je što uvek pokušava realno da sagledava političku situaciju i zato je osporavan veoma često, zato što kaže kako jeste. Moj vaš gost, profesor dr. Dejan Vukstanković, poštovanje, dobrodošli. Hvala na lepoj najavi i nisam znao da će da se dogode dve stvari koje ja mislim da su, bez obzira što vi imate skepsu prema tome, neka vrsta napretka. Naime, ukoliko je tačno ova vaša hipoteza da će se stvari seliti na internet, onda ćemo u stvari doći do najsavršenijeg medija, odnosno najbolje mogućnosti za predstavljanje. Pa na televizijama neće moći. Televizija zapravo gubi trku sa internetom. Tako da ovaj vaš podcast koji je deo YouTube kanala Lista Objektiv je na neki način medij budućnosti. To možete videti recimo po jednoj drugoj stvari. A to je da je, recimo, neuporedivo veći broj poseta portalima dnevnih novina ili nedeljnih novina nego što su njihovi tiraži. Ali upravo sam to želeo sada da vas pitam, već kad smo krenuli sa tom temom. Ne, vi ste napravili dobar uvod. Priča o medijskoj zatvorenosti, o ne znam čemu, u eri društvenih mreža, YouTube-a, Facebooka, mislim, Twittera, ne znam čega. Apsolutno je vrlo šuplje. Posebno ukoliko, kažem, dogodi se ovo o čemu vi pričate, a zašto su postavljene neke, koliko sam shvatio, zakonske osnove, da se prebaci kampanja na internet. Pa tu će jedino moći, tu ne morate platiti termin, pazite, na YouTube-u da gostujete. To je jedna inovacija koja zaista omogućava i polemike, i sučeljavanja, i direktna obljerčanja, i tu ste svi jednaki. A kako gledate to da je, evo, Srpska napredna stranka sama sebe do te mere uskratila, napravila je zapravo situaciju da kreneš u trku tako što upucaš atletičara u obe noge i onda kažeš mu trči. Samo čisto ljudi da znaju, znači i u biračkim odborima, i u komisijama, i u republičkim, svuda će većinu imati opoziciju. Da, zato što će biti više opozicijalnih lista, vi ćete imati jednu listu, prosto jednog. Što je van svake pameti šta su sebi uradili. Pa znate šta, mislim da je Srpska napredna stranka, vi ste radili na drugoj televiziji, mi smo razgovarali o tome 2016. godine na ovamo, pod zaista ogromnim pritiskom tog ambicioznog i vrlo bučnog dela naše političke scene, koji je okupljen u stvari oko nekadašnje velike demokratske stranke. Sjetite se one rečenice Bojana Pajtića posle izbora 2016. Hajde da internacionalizujemo politička pitanja u Srbiji, odnosno da internacionalizujemo
pitanje demokratije u Srbiji. To je bilo pre 6 godina. U tih 6 godina dogodila su se različite stvari koje su išle u prilog tome da, kako vi to metaforički kažete, pucate sebi u dve noge, odnosno da smanjite što je više moguće svoje prednosti u resursima koje vam pripadaju činjenicom da ste na vlasti. I došli ste do ovoga da, evo, samo mogu plaćeni termini na televiziji, koja je još uvek najdominantniji elektronski medij, ali polako internet uzima primat. I mogu samo zapravo državni funkcioneri, dakle, članovi parlamenta Vojvodine i članovi parlamenta Srbije. Došli ste do toga zato što prosto bili ste pod velikim pritiskom. Taj pritisak nije bio samo iz Srbije i nije bio samo od tih bučnih i ambicioznih političkih aktera koji nemaju baš mnogo veliku podršku. I samo ljudima dolazio... da objasnimo, znači, na televizijama ne mogu da se pojavljuju oni koji nisu neposredno izabrani. Znači, da, dakle, znači, nema... Moći će da se pojavi predsjednik Republike, apsolutno, ali njega su dodatno uskratili, recimo, posljednjih 10 ili 15 dana neće moći uopšte se pojavljuje, neće moći da otvara, ne znam, ovaj... Da, to su sve preuzete rešenja. To je neverovatne stvari. To su sve, pazite, to su sve preuzete rešenja iz ovog dijaloga koji je imao tri aktera, dakle vlast, međunarodne posrednike, odnosno evropske posrednike i opoziciju. Koja je napustila. Koja je to napustila, propozvala evroparlamentarce, onda napustila. Pa pod velikom, kažem, su lupom izbori u Srbiji. Po mom mišljenju, neopravdano. Vi ovakve zakone niste mogli ni da sanjate 2012. godine. Niste mogli da ih sanjate ni 2008. godine. Ni 2004. godine, ni 2000. godine kada je došlo do promene vlasti, kada je vlast Slobodana Miloševića zamenjena vlastom DOS-a. Uradili su to naprednjaci, uradili su negde u korist ajde smirivanja političkih tenzija i legitimizacije demokratskog političkog procesa, s tim što ja vidim da ni to nije dovoljno. Postoje očigledno neke sulude ideje da je jedini ishod izbora onaj ishod koji Đilas valjda plasira kroz svoje istraživanje. Juče smo čuli Borka Stefanovića koji kaže izbori su onako kako mi projektujemo, Ponoš u drugom krugu, većina za našu listu. Ako ne budem, idemo na ulicu i tako. Da, ako ne, mi ne priznajemo izbore. I... Jedan od zahteva ključnih je bio, to Bogu hvala nije usvojeno, ali to stvarno nije normalno, jedan od njihovih radikalnih zahteva je bio da Aleksandar Vučić ne smije ni da se kandiduje ili da bar njegovo ime ne smije bude ni na jednoj listi. To je apsurdan onako... zahtev. Zaista, to nije bilo... Ja ne mogu da zamislim da je to neko mogao da prihvati. Kako to? To su bili pritisci da tako pazite, se nešto prihvati. Ali to, pazite, iz principijelnih razloga je apsurdno. Znači, nemoguće je da predsednika jedne političke partije, čoveka s kojim je identifikovana ta cela opcija, isključiti iz političkog procesa. Pa nije, ali postoji se pitanje što kad je on tako najgori, ovakav, onakav, pa što šta fali... A ne, naravno, ne. To je sad dodatak na tu priču, mislim, koji na neki način bi mogao da služi njima kao, ajde da kažem, motivacija. Pa naravno. Jer ako on ne valja, mi smo super, pa mi ćemo da pobedimo. Negde je taj deo javnosti, po mom dubokom uverenju, ja sad gledam da izbegnem teške reči, ali negde je zaista zastranio. U toj opsesiji, to negativnoj opsesiji, pre svega Vučićem, a onda i samom Srpskom naprednom strankom, maltene to je kao neka politička Al-Kaida. Mislim, to tako se doživljava. Dakle, kao nešto apsolutno nelegitimno. Ne znam koji drugi ekvivalent da nađem za to u savremenom svetu. Ne znam zašto je to tako, kažem. Postoji očigledno velika razlika u poverenju kod građana. Ti svi izborni porazi ih strašno frustriraju. I iz te frustracije proizilazi nervoza i agresija i vi svaki dan to slušate. Nije to lako izdržati. Kako gledate najvedaće, ako ne bude rezultat kakav se nama dopada, mi idemo na ulicu, ne znam, kao vrlo opasne. Kao vrlo opasne, s tim što mogu da budu u ovom periodu kao dvosekli mač. Dakle, i mač koji je uperen ka protivniku, ako i može da krene ka vama. Jer znate, obično građanina Srbije zaista ne zanimaju frustracije, negativna energija bilo čija, pa i opozicionih lidera. Da je toliko loše kao što oni predstavljaju, biste imali svaki dan narod na ulici. I ne biste imali par stotine ili par hiljada ljudi kada su one blokade bile, nego biste imali 150.000 ljudi u Beogradu, minimum, i jedno 50.000 u Novom Sadu i, ne znam, 50.000 u Nišu i bar 10% svakog
u svakom od onih gradova gde su blokade bile, bar 10% stanovnika bi, ili 20% stanovnika bi izašlo napolje, da protestuje i da viče protiv vlasti. Vi ste uvek imali neku upečatljivu manjinu koja je žela da skrene na pažnju na sebe. A ko je dominirala na Twitteru? A jeste, ali opseg Twittera, koliko sam ja shvatio, nije mnogo veliki. Ovaj, kada govorimo o populaciji koja to čita, a pretpostavljam da je opseg Twittera još manje kada govorimo o ljudima koji to ozbiljno shvataju. Mislim da Twitter, čak ni najpopularniji Twitteraši ne shvataju. Pitam vas ovo oko Twittera, zašto? Zato što je on uveo jednu novu vrstu polemike, poznat se navoda polemike, gde je poželjno da psuješ protivnika, da vređaš na najgori način onoga i to sa lažnih tih profila i tako dalje. Zašto je to uvedeno kao narativ u politiku? Nije samo kod nas slučaj, u svetu je to sve više. I zašto se to sve više prihvata? Da je poželjno da vređaš, da vređaš. Zato što očigledno te političke strukture koje stoje iza toga, dakle, nije to hir samo vlasnika Twittera, kome sad treba da podigne vrednost kompanije, to da uključi što je više moguće korisnika, pa da onda, ne znam, i oglasni prostor tu bude skuplji i šta već. Nego jednostavno, borba za liberalnu demokratiju u trenutku kada je taj politički poredak u ozbiljnoj krizi, podrazumeva da njeni pobornici uđu tu, ajde kažem, diskurzivnu formaciju koja se zove klevetanje. Vi najgore klevete i uvrede čujete u ime demokratije. Sjetite se kakve klevete sve čuo na svoj račun Trump. To je jezivo bilo. Dakle, to je svaki dan bio program CNN-a koji se gleda u celom svetu, uz naravno sve mainstream medije u Americi, koji su od Washington Posta preko New York Timesa, Time-a, Newsweeka, ne znam nijakoga. Dakle, sve živo što ste mogli da negativno izmislite o čoveku, vi ste to plasirali. On se branio samo Twitterom i Fox News. I onda su u finišu te kampanje odlučili da mu ukinu. I Google, i Facebook, a onda i Twitter, sve te velike platforme, onda su ga sklonile. Dakle, šta se dešava kod nas? Pa mi smo eho svetskih zbivanja. Dakle, Vučić je tu, ajde da kažem, označen negativno i kao neko ko je negativno označen, jednostavno moraće po ko zna koji put da pretrpi najgore moguće uvrede na svoj lični račun, na račun svoje porodice. Pazite, oni ni mrtve nisu pustili. To je strašno. Pre nekoliko dana je, nažalost, preminula meni jako draga novinarka Ksenija Vučić, koju sam lično poznavao i cenio. I vama, koliko sam shvatio, jako draga osoba. Dakle, i tu nije moglo da se uvaži, recimo, to da je žena preminula. I da treba poštovati prosto ljude, bez obzira na političke stavove, na profesionalne stavove koje imate u njenom radu. I tu je bilo svačega. E sad zamislite, kada je tu bilo svačega, šta će tek da bude kada se približi? Šta se to dešava kod ljudi? Da baš skrenu i da krenu takvu vrstu kampanje i da to postane kao normalna stvar? Da vređaš nekom porodicu, preminulu suprugu, šta je tu pojenta? Mislim da je to nemoć. To je u stvari kombinacija agresije i nemoći. Dakle, ti si nemoćan da pronađeš put do birača, ti si nemoćan da zainteresuješ nekoga za svoje političke stavove, za svoj program, za svoje konkretne rešenja, za svoje kandidate, i onda ti smeta ovaj drugi. Kako taj drugi nešto radi i dobija poverenje, dobija afirmaciju za ono što radi, ti postaješ sve ljući i ljući. Drugo, pored te agresije i frustracije, tu je jedan kompleks superiornosti. Ta takozvana elita beogradska veruje da je više vredna u odnosu na ljude koji pripadaju drugim političkim opcijama. Oni ne shvataju da su svi ljudi jednaki. I u moralnom smislu i pred zakonom. Pa kada Goran Marković kaže... A jeste, ja neću da... Evo ja ću reći, kada on kaže da ne može da diše isti vazduh sa nekim ko je za SNS i sedi pored njega i da se on gadi tih ljudi, da mu taj vazduh smrdi ili već kako, kako to vidite? Pa ja to vidim kao nešto što ne bi komentarisao. Ali bi razumeo da mu neko lupi šamar. Razumete, ja to ne bih komentarisao. Ja, voli da uzme novac od ove države i od ove vlasti, ali to voli ove. Ne, ali zato što je problem s tim. To je, opet kažem, dvosekli mač.
Dakle, ja bi čutao, ja ga ne bi takođe konstatovao. Ali nisam siguran da mu neko, recimo, ne bi zalepio šamar za tako nešto. Jer pazite, kad kažete... Pa onda bi rekli, ja primitivna neću... Srbija me napala. Ne, a zašto? Izvinite, vi kažete, čovek je nedostojan da udiše isti vazduh. Čekaj, šta, Gora Marković je vlasnik vazduha, šta? Postoje bog sveta, ne znam, bog univerzuma, šta? Ko si ti? Mislim, ja bi ga ignorisao, lično. Ali, kažem vam, razumeo bi da mu neko lupi šamar. Jer ko si ti da mene obezvređuješ? Svojim stavima, šta, što si reditelj, pa dobro, i dobio si nagrade, dobio si pare. Ja razumem da se na tu elitu, a kad već govorimo da to, ta takozvana elita, da su to možda, na primjer, potomci nekih starobeograđana, porodica. Pa ne, i to nije opravdano. Šta? Pa, slažem se da nije opravdano, ali pa šta, ovo su uglavnom, znači, potomci, deca, oznaša, koje kakvih udbinih ljudi i slično, koji su tu... A potomci Titove, kulturne elite. Titove, kulturne elite, što bi mogli da kažem. Da li moguće da mi danas trpimo to da su ti ljudi i dalje negde dominantni u kulturi, u prosveti? Evo, reću vam jednu stvar. Grobnica moje porodice Stanković je od 1896. godine na Novom groblju u Beogradu. Dakle, prvih 100. Da li ste vi ikada primetili da sam ja sa stanovišta šestogeneracijskog Beograđana razgovarao sa bilo kojim novinom ikada? Tako s tim nekim gardom, isto ne, ovako. Ne, šta čujem. To niste ni znali. Evo, I živite u krugu dvojke? Tako? Ne živim, živim kod hotela Jugoslavije, ali sam odrastao u krugu dvojke. Odrastao u krugu dvojke. Prvoj Beogradskoj gimnaziji filozofske fakultete, šta je. Takođe. I to isto u krugu dvojke. Da. Ali kako da vam kažem, ja uopšte to ne mislim. Evo, to sam namerno rekao da demonstriram da pravi Beograđani na to ne polažu. Prosto ja to podrazumevam. Rođen sam u Beogradu, neko je rođen negde drugde. Ovaj grad je otvoren. A što ovi imaju potrebu da to istaknu i još da vređaju ove druge? Oni su došli u Beograd sa Crvenom armijom i zaveli komunistički teror. I zaveli to da su oni ljudi posebno kova, kako je to Stalin govorio, pa su ime revolucije akumulirali ogromne privilegije. A sve nas ponizili. Neke su hipnotisali jeftinim stanovima i stalnim radnim mestima. Neke su eliminisali kao pripadnike starobeogradske te elite, a u suštini oni su vladali na osnovu straha i pretjera. I baš im oteli te stanove po centru grada. Baš im oteli po centru grada, po Dedinju i tako dalje. E sad, kad se rodio u tom komforu, kad su ti sva vrata bila otvorena, sad možeš da budeš i hirovit pod stare dane, jel tako? Sve si imao. U Titovoj državi sve. Filmovi snimani, pre toga Praška škola, nagrade, si studirao. Besplatno studiranje, švala te država. Ova država sada, koliko ja znam, on je snimao za RTS serije. Što vi mislite da je vlast zaista diktatorska, kako on priča? Pa ne da ne bi mogao da snima filmove, ne mogu kaže reč. U vreme vlasti komunista, pa vi ste imali otvoreno moralno-političku podobnost. Na komisiju koja to određuje. Koja određuje da li će ti snimaš. Da li je ovde neko išta rekao kad je RTS sklopio ugovor sa njim da napravi šestodelnu seriju, onu koja je to na delu, a posle toga da snimi film? Pa nije niko ništa rekao. Ja mislim da je on i penzionisan kao profesor na univerzitetu u redu, ima neko znanje, ima neku veštinu. Ne vidim zašto mu ovo treba. Ali se gadi većinski Srbije. Pa dobro, ima i to, pazite, ja mogu i to da shvatim, ali nemoj da mašeš time. Nema od toga, kako ti kažem, nikakvog profita nema. Može samo da iznervira neko. Ja vam opet kažem, takve poruke, kao što je ta poruka, ja neću da prezireš toliko čoveka nekog zbog njegovog političkog stava, da navodno ne možeš da dišiš isti vazduh kao on. Takve poruke, ako bi nekom rekao u lice, nisam siguran da bi se neko krenuo i otišao tebe. Neko bi te možda klepio zbog toga, e onda bi shvatio koliko si bezobrazan. Mislim, znate, ja ne volim to mangupiranje na rečima. Niko da osudi, ali ovo jeste jedna vrsta kulturnog rasizma. U pravom smislu te reči. Da! Apsolutni kulturni rasizam. A čekajte, on je rekao da treba taj spomenik Stefanu Nemanju i nositi u Marinkovu baru. Ja mislim da je pa onda Vlada Janković počeo se ograđuju od toga.
Taro vrsta... Tada je smeo baš onako. Šta? Tada je umro smehano. Pa ne znam, nisam, ne gledam tu emisiju da su njih dvojica sustrali. Prosto ima boljih sadržaja na televiziji u to vreme. Ove, na HBO-u ili na ne znam, Netflixu. Ali, kako da kažem, i na drugim televizijima, sport, krajnjoj liniji, Arena Sport, Sport Klub. Ja ne vidim ni da je to duhovito. Sramota je. To je sramota te vlasti, ako hoćete, i Markovićeve prave vlasti, te komunističke vlasti, što nema spomenika Stefanu Nemanji. Sramota je bila i dosovske vlasti, što nije bilo spomenika. Pa, sramota nema ni kralja Aleksandru Karađorđeviću. Nema ni spomenika Aleksandru Karađorđeviću. Katastrofa. Nema nikog. Sramota je što to nemamo. Pa Miloš Obrenović, on mi dignut jedan mali tamo između... Da, znam. U onom parku, između ministarstva i vlade. Da. Dignut jedan mali spomenik. Pa čekajte, a zar nije to sramota? To su ljudi koji su pravili ovu državu. Kako nije? 19-vekovna srpska država je pravljena, između ostalog, kroz tu istorijsku priču našu srednjevekovnoj državi. Tu državu napravio Stefan Nemanja. Šta je tu problem? Ne dopada nam se dizajn. Pa bio međunarodni konkurs. Koliko sam shvatio čovjek koji je dobio na tom konkursu i koji je napravio to idejno rešenje i ne postavio te spomenike, čovjek koji je priznat. I to priznat svetski priznat. Svet. Nije to bilo koji umetnik koga je država angažao. Tu je bilo, u toj komisiji je bila mešovita, nisu tu bili neki partijski funkcioneri. Tu je bilo ljudi koji su isto tako iz sveta kulture i umetnosti. A možda bi oni volili Kardelja, ne znam. To je sad druga priča koga bi možda on voleo, ali kažem vam, sam taj simbolički gest, to neću dišem isti vazduh, hoću da izmešta, pazite, izmeštate spomenike. Zar ne dalo je to kao neka vrsta političkog varvarizma? Ko je to radio? Ja mislim, to radili ruski komunisti kada su rušili carsku Rusiju, pa su to radili sa crkvama, pa su to radili sa spomenikom, pa su onda ovi posle rušili biste Lenjinove, ne znam, i tako da. Mislim, kako je kaže, to su radili Talibani, ja mislim, ili ovi iz ISIS-a, u Afganistanu i tamo kod su one budine skulpture rušene. Sad, da li jednom Vladeti Jankoviću i Goranu Markoviću, koji su univerzitetski profesori, treba da ih, recimo, poistovećujete s tim fundamentalistima i divljacima? Pa dobro, sami su je deklarišu. Pa ne, čekajte, da li njima dvojica, da li oni razmišljaju uopšte? Kako inače gledate na tu kandidaturu gospodina Jankovića? Vi izađete, kandidate za gradonačelnika i kažete, ja nisam stručan da radim svoj posao. Znači, kao potpuni to je vrlo neverovatno. Ste imali to do sada u političkoj analizi nekada? Ne, nikada. Prvo, da pođemo od toga. Vladeta Janković je pristao da bude smokvin list Dragana Đilasa. Dakle, da Đilas sakrije svoju nepopularnost, da pobegne od odgovornosti za rezultat izbora, Vladeta Janković dobro zna da je on pristao da bude marioneta. Dakle, on nikakvu samostalnost neće imati u odnosu na Dragana Đilasa. To je prva stvar. Da to ljudima prosto jasno objasnimo. Dakle, Vladeta Janković je samo transmiter volje Dragana Đilasa. I maskota te političke opcije koja navodno treba taj stari Beograd u centru grada koji je kao opoziciono nastrojen da motiviše da izađe da glasa protestno protiv Srpske napredne strane. To je cilj Đilasa. Da se on sakrije i da drugog podmetne da on motiviše birače, jer to Đilas ne može da uradi. To je nešto što bi sam Vladeta Janković da dođe ovde kod vas, kad bi ga to pitali na jedan sofisticiraniji način, verovatno pre ili kasnije priznao. To je prva stvar. Druga stvar, Vladeta Janković je u političkom životu Srbije bio u dve dimenzije. Jedna je komunistička, koja nije bitna sada, i bio je kao osnivač Demokratske stranke i osnivač Demokratske stranke Srbije. Dakle, on je u političkom životu bio do 2014. godine, 24 godine. Za te 24 godine Vladeta Janković je bio port parol Deposa, ako se sećate, bio je narodni poslanik i bio je savetnik Koštunice i ambasador u dve države, Vatikanu i Velikoj Britaniji. Dakle, nikada nije imao funkciju izvršne vlasti. Nikad nije upravljao nekim sistemom? Nikad nije upravljao ničim. Dakle, od mesne zajednice preko opštine, ne daj Bože, Beograda ili nekog ministarstva. Ili nekog okruga. Dakle, čovek u 82. godini, dakle, 17 godina, valjda sa 65 godina po zakonu se ide u penziju, dakle, 17 godina nakon zvaničnog odlaska u penziju, čovek koji nikada nije upravljao ničim, prihvata da bude neko ko će da upravlja Beogradom.
Da li vama to deluje kao nešto što je dobra poruka o nekom kandidatu? Pa moram priznati da mi je malo čudno. Da u 82. godini učite bilo šta što se tiče politike i upravljanja. Pa ne, s obzirom da gospodin Đilas, ajde ono, kaže da ima menadžerske sposobnosti, da ima mašinski mozak, da ima, da ono, da ima sve te, kaže, kako atribute. Kako je to proračuno? E, to me zanima. Znači, komu je dao ne, tu to ideju? To samo govori. Ne, kad malo zagrebete iza površine, znači tam to govori. Upravo potvrđuje onaj prvi stav. Da je Vladeta Janković samo maskota. Da on neće stvarno voditi Beograd. Dakle, mi imamo posla sa fake kandidatom. On je smokvin list. Iza toga se krije verovatno grupa ljudi koja Đilas lično je regrutovao i koja kontroliše, a koji treba u slučaju njihove pobede da preuzmu Beograd. A zanimljivo da nije dobio ni od ostatka opozicije neku širu podršku. Evo, mi vidimo da ovi ekolozi imaju svoje kandidate. Pa zašto bi oni, zašto bi oni simbolički i politički rizikovali da podržavaju Đilasovog kandidata? Ja isto na njihovo mesto nikad ne bih podržao Đilasa kandidata. Zato što Đilas ima prvo negativan imidž. Veliki broj građana ove zemlje njemu ne veruje. S pravom mu ne veruje, zato što je u vreme dok je bio u vlasti, tu u izvršnoj vlasti, dakle od vremena kad je bio u Narodnoj kancelariji, dobro, Narodna kancelarija je bio neki paradržavni organ, ali nakon što je ušao u ministarstvo ono, za nacionalni investicioni plan, pa na mesto da rukovodi Beogradom, njegova firma je po podacima Agencije za privredne registre imala profit, imala promet od 619 miliona evra. To je ono što je prijavio. To je ono što ste videli na osnovu zvaničnih podataka. To ne postoji nigde u Evropi i u svetu. Da čovjek bude na mestu državnog funkcionera, da bude istaknuta figura u gradu Beogradu i da paralelno kompanija koja se bavi bilo kreiranjem spotova, odnosno ekonomskom propagandom, ili pak prodajom medijskog prostora, odnosno oglašavanjem, dakle da ta kompanija ima promet 619 miliona, ja ne znam koliko je stepen profita na to, jako je teško to utvrditi. To je bilo zanimljivo, s obzirom kad biste izračunali koliko ima zaposlenih, onda to ispada da po zaposlenom on je imao, boga mi, jedno godišnje nekoliko stotina hiljada evra, ovaj, apsolutno neto. To mislim da Mercedes i BMW nisu imali. Ne, pazite, znači, samo da kažem, dakle, Microsoft, čovjek, ja ne znam da to ima. Čovjek koji je hodajući sukob interesa bio dok je bio na vlasti, naravno da ne može da predstavlja nikakvu, ajde da kažem, ne može da predstavlja nikakvu nadu za Beograđane. U pozitivnu identifikaciju s njim ne mogu da napravi. I onda on uzme jednog profesora u penziji, koji onako lepo priča, ali koji čovjek predavao antičku književnost, mislim, nije vodio, ne znam, neku firmu ili vodio neku opštinu ili vodio neko ministarstvo, pa sada svoje upravljačke sposobnosti, ali stavio funkciju države ponovo. Dakle, uzmete čovjeka koji, pazite, ja sam iz tog sveta. Čovjek koji provede vreme na univerzitetu da organizuje časove, prati napredovanje u sticanju znanja studenata i ocenjuje ih na ispitima, pa taj čovjek teško može sutra da dođe i da brine, recimo, o problemima beogradskog vodovoda i kanalizacije ili da rešava pitanje, ne znam, urbanističkog plana ili da divlje gradnje ili da se bavi, ne znam, iskorenjavanjem korupcije u gradskoj upravi da ima. Dakle, nemojte da se zamajavamo. Dakle, taj čovjek nema ni pregled igre. Dakle, njegova kandidatura je samo u ovoj marketinško-političkoj funkciji sakrivanja Đilasa i pridobijanja nekih slojeva u biračkom. Vrlo zanimljivo da predsednik te partije se nigde ni kandidova. Odnosno, bit će valjda na poslaničkoj listi 170 i neki i prosto kao da ga nigde nema. To su njegovi instant marketinški trikovi. Svi ti poslanici, govorimo svi ti kandidati, dakle, sve to Đilas. Zdravko Ponoš je Đilas u drugom materijalnom obliku. To je isto Đilas. Marinika Tepić je isto Đilas. E, kad smo već kod nje, možda je zamislite kao predsednicu vlade? Ne. U ovom trenutku ne. A ni u jednom drugom. Ne verujem da ikad može da dobije većinu u ovoj zemlji za svoje političke stavove. Vrlo zanimljivo da kandidujete za predsednicu vlade osobu koja je, bar u većinskom biračkom telu, po svim ocenama, evo vi me demantujte, ako nisam u pravu, apsolutno negativno ocenjena.
Znači, to je, ako postoji negde... A znate zašto? Zato što su stavovi koje ona plasira o temama koje su važne za ovaj narod i ovu državu, takvi da su oni neprihvatljivi za veće susede. Ali zašto kandidujete tako nešto za predsednika vlade i da to bude nosilac parlamentarne liste? Zato što nema bolje. Pa prosto nema, neverovatno da nije mogao da ne pronađe. Nema bolje. Najbolje ocenjeni političar, ja mislim da ste vi imali jednu emisiju posvećenu tome sa Vladom Pejićem, najbolje ocenjeni, ne znam da ste o tome diskutovali, ali najbolje ocenjeni kandidat za predsednika među opozicijom je bila Marinika Tepić. Dakle, ona je imala najviše šanse da osvoji glasove opozicionih birača od svih ponuđenih kandidata, i od Šoškića, i od Zeca, i od Ponoša, i od Miroslava Aleksića, i od ne znam koga već. Pa jeste li, a je što kaže, ona je laka meta, samo prosto kažete, ljudi, ona se zalagala za autonomiju, odnosno za nezavisnost Vojvodine. Bila autonomašica Čankova, zalagala se za krajnje antisrpske akte, da su Srbi genocida narod, mislim. A šta da vam kažem? Mislim, ti kandiduješ tako nešto, kako ti taj mašinski mozak pa ne, to zato što, dozvoljava? Ali ima i druga stvar. Dakle, osoba koja je promenila, ja mislim, nekoliko partija kao ona. A to ne pričam, 7 partija. Ima više poverenja kod građana nego oni. Uh-huh. Zato ona. Nema bolje. Zašto Vladeta Janković? Pa zato što nije bio, zašto Đilas nije uspeo da prekopira one scenarije koji su imali uspeha u drugim zemljama. Ne zaboravite da je konkurs za smokvin list Dragana Đilasa raspisan pre godinu dana. I onda je bilo priča o nekom sportisti ili političaru koji je opoziciono orijentisan, koji bi bio predsjednički kandidat. To je propalo. Verovatno su razgovarali s nekim ljudima. Vratio bi se samo još malo na Vladetu Jankovića i tu se desilo jedan zanimljiv ovako pojem. Generalno za tu političku opciju, govorimo o partiji gospodina Đilasa, aj kažemo, glasa jedan soj birača krajnje ateistički nastrojen. Znači, a ovo je bio DSS-u. Ne samo to, nego pazite, uvek je bilo sa te strane napada zašto se crkva meša u politiku, zašto ne znamo, zašto patrijarh, to je Vučićev patrijarh i tako dalje. Ovde mi sad imamo vladiku. Ko je Vučićev patrijarh? Pa ne, stalno su napadali sad Porfirije ili prethodno patrijarha Irineja da su to Vučićevi patrijarsi. Aha. I stalno išao napad. A znači onda po toj analogiji Pavle bio njihov. Ne. To je stalno išao taj napad u njihovim medijima, da je tako. Sad ovdje imamo drugu situaciju. Vladika Grigori otvoreno podržava, znači mi prvi put sad imamo da jedan vladika otvoreno podržava nekog na izborima i podržava Vladetu Jankovića i sad nema osude zašto se crkva meša u politiku. Pa nikada nećete imati. Važno je da, pazite, šta god, znači da ovu emisiju zamislimo kao emisiju koju ćemo 2 sata pričati protiv Vučića. Bili bi svuda reemitovani do beskraja. N1 do beskraja. Da, bili bi glavne zvezde. Dakle, šta god neko da uradi protiv Vučića, kogod da je, dakle, da li on svešteno lice, da li je civilno lice, da li je vojno lice, da li je stranac, da li je crnac, belac, otkud znam, hispano, nemam pojma šta da je. Da je i ti. Dakle, bit će podržano. Svi su pozvani da budu protiv. To je taj koncept. Nije bitno šta je. Ako nisi protiv, udri na brata, udri na sina, udri na pokojnu ženu, udri na sadašnju ženu, udri na, ne znam, na oca, na majku, na saradnike u vladi, na saradnike u stranci. Uopšte nije bitno to. Negativna opsesija Vučićem otvara prostor da vi non stop pričate negativno o njemu. I ja mislim da on, ako to ima i živaca više da sluša, on se nekad iznenadi o sebi. Šta je sve on uradio? Šta je sve saznao o sebi da nije imao pojma? Da nije imao pojma. Šta je sve uradio? Dakle, gde je sve bio? Kolike sve milione ima? Gde su mu računi? Ne znam, šta mu sve sin radi? Ne znam, šta mu sve čerka radi? Šta, ne znam, nija otac mu radi? Dakle, to je prosto ta fabrika laži. Radi non stop. I vi ćete u ovoj kampanji tek videti proizvode toga. Ma ne, ali gde su sad ti principijalni ateisti? Ma nema principijalnih ateisti. Gade mi se podrška vladike. Pazite, jedan od onih koji se pominje oko predsjednički kandidat je bio vladika Grigori. Vladika Grigori. Da. I on je sam pričao, ako imam 300 ili 30 momaka, dovoljno mi je da
preokrenem stvari. Ako se sećate, bilo je te pa priče. Samo morao bi onda da skine mantiju i da bude Mladen Duric. Morao bi da obuče odelo i da kaže, zove se tako i tako, više nisam Grigorije, nego sam imam civilno ime, od sada se prijavljujem za izbore i gotovo. I nije problem nikakav. Ne, ali evo sad zamislimo... Zukorlić je imao, pazite, Zukorlić je to uradio pokojni. Jeste. I presto bude muftija i odlučio politiku. Sve, zaustavio se. A zamislimo sad hipotetički, Patrijarh Porfirije se odluči, recimo Vladike Irine i Bački, nije važno, odluči se, ne, mi će podržimo Aleksandra Vučića kao predsjedničkog kandidata. To je bio skandal. E, šta bismo onda doživjeli? Skandal. Doživjeli biste svaki dan priču o tome kolikih je razmera to skandal. Ja čak mislim da Porfiriju ne praštaju ni ovo što je održao Pelog s jednim učinom. To je strašno. Nemojte da mislite da mu to nije negde zabeleženo. Ja ne pratim Twitter, ne pratim te društvene mreže, ali mislim da to njemu pribeleženo kao... Iako čovjek govorio iz nekog ličnog pijeteta... A dokle to licemjerje na našoj političkoj sceni? Čemu se tu radi? Pa beskonačno, nema tu kraja. Ako mislite da ima kraja, nema kraja. Pa juče je Borko Stefanović najavio. Znači, ako farsa izgubimo, će biti... Neće ako izgubimo, farsa, idemo na ulicu. Ma ne, pravimo farsu od izbora. Doduše, opet, iskustvo je čudno, čudna stvar. Ako malo mozga imaju, to je Saša Janković probao, ako se sećate, je li tako? Jeste. Je bila ona priča jeste. Protiv diktature, kad su nosili one slike, ali poenta bila postere. Da on postane predsjednik vlade, a da... Da, da, pa dobro. Na kraju se to ispostavilo, da. Ispostavilo se, pa ne, ali opet je to došlo od stranaca, to priznanje. Da je Saša Janković čak i neke ljude koji su u vladi bili tadašnjoj, pokušavao da uvede u zonu razgovora da on zbog 16% na izborima bude predsjednik vlade. A između toga što su stranci progovorili, jeli, je bio taj protest gde se pričalo protiv diktature, protiv totalitarizma, a oni su u stvari slavili totalitarizam. Sećate su išli sa slikama ljudi po ulici. Znači, to je otvoreno. Između ostalog i moja slika je bila tamo. Pa sam zato to zapamtio. Ne znam kakve ja veze imam sa političkim životom, nisam ni kandidat, ni član neke stranke. Hipotetički. Možda zamislite situaciju sledeću. Zdravko Ponoš na pregovorima sa Xi Jinpingom ili Vladimirom Putinom. Ne mogu ni hipotetički zamisliti. Kako bi izgledao predsednik koji apsolutno podržava, nekada je podržavao kao vojnik NATO, i koji je onako čak i u NATO sve završio i koji bi uveo Srbiju u NATO, između ostalog, sa, recimo, Vladimirom Putinom. Ja ne mogu da zamislim Zdravka Ponoša kao predsednika Srbije i, nažalost, ne mogu da vam dam odgovor na to pitanje. A što se tiče Putina, ne bi Putin prema njemu imao nikakav drugačiji stav nego što ima prema bilo kom državniku iz neke NATO zemlje. Dakle, Putin je svestan interesa Rusije i te interese Rusije bi branio. A nije li ovo poruka zapravo, s obzirom na sukob Ukrajini koji se sprema, nije li ovo poruka baš ovog dela opozicije, mi imamo vašeg čoveka, on će da bude ovde predsednik Srbije, kažu ima na zapadu, podržite njega, da bi mi možda našu vojsku poslali tamo da ratujete. I suviše Ponoš daleko od toga da ga na zapadu ozbiljno uzimaju u razmatranje. A da li je poruka, pa one su razne poruke slali Amerikancima. Koliko vidim, američku podršku nemaju. I to je ono što ih jako boli. U onu pravu suštinsku podršku koju je, recimo, svojevremeno imao DOS. Ne zaboravite da su lideri DOS-a bili na travnjaku Bele kuće. Boško Obradović je upadao maltene kroz prozor kod američkog ambasadora kada je dolazio. Nisu ga mnogo uvažavali. Znači, kako da kažem, ovo je isto upao, valjda, tamo kod Escobara, u State Department. Ovo je ga dočekao u košulju, dakle. Nije bio zvaničan sastanak. To je sam ispričao Đilas. Znači da se dočeka čovek koji je zadužen za Balkan u košulji, onako, u nekoj neformalnoj atmosferi, a vi dolazite kao politički predstavnik. To vam sve govori. Ta slika sve govori. Dakle, nema zvaničnih susreta. To što oni sebe smatraju ekskluzivnim nosiocem ideje komunikacije i uključivanja na zapad, to je samo njihov problem. Ono što će se vlast suočiti na ovim izborima, to su ozbiljna dva ekstremistička pola,
da izostavimo sa ove Đilasu koji je... Pa i on je ekstremistički. Ne, ne, ne. Ali zašto, ste njih, ali, zašto ste njih isključili? Ne, ne, ne. Nisam možda se možda govorim. Dobro izrazio. Pretpostavljam da je to ekstremistički u onom smislu, ajde, nekom biznis, razmišljanju zbog Šolaka, zbog svega. I oni, naravno, da gledaju isključivo interes. I retorika je ekstremistička. Naravno. I praksa koju tu retoriku prati ekstremistička. Ali ova dva, recimo, ovaj ekološki i ovaj antivakserski. Da, to su oba ekstremistička. Pomoć. Znači, kako se... ja sam iskreno primetio jednu stvar, posao svojim antivakserskim, pa i svojim ekološkim generalno. Vi ne možete s njima racionalno pričati. Ne postoji mogućnost racionalnog razgovora. To je jedan svoj ljudi koji su kao sekta, kao sledbenici, onako neki. I šta god vi njima kažete suprotno, vi ste označeni kao najgori neprijatelj čovečanstva, otprilike. Tu može da se desi vrlo neprijatno iznenađenje na izborima za njih. Jer ta vrsta ekstremizma je uzela prevelikog maha i u uspehu su se mnogo zaneli. Oni jesu uspeli tri stvari da urade. Uspeli su da tu temu kandiduju kao važnu društvenu temu. Do pojave tih pokreta to nije bio slučaj. Kao što su pre, recimo... To je više nametnuto, mislim. Nije to je nametnuta baš, tema, da, realna tema, ali ne, nametnuta je tema. Znači, to jeste tema, mi pričamo o tome. Pre tako pet godina o tome nismo pričali, kad smo pravili intervju. Druga stvar, uspeli su da izdejstvuju povlačenje nekih zakona. Povučenje, koliko ja shvatam, prvobitni zakon o referendumu i povučenje zakona o eksproprijaciji zemljišta. Treća stvar, ukinuta je dozvola za dalji rad preduzeća u jadarskom kraju, preduzeća Rio Tinto, Rio Sava, valjda, Srbija. Da, ćerka firma. Da, ćerka firma koja u stvari, inače Rio Tinto je firma koja ima 35 milijardi evra godišnji prihod, dakle uopšte nije naivna kompanija. To je država u pravom smislu te reči. To je vrlo ozbiljna kompanija i mislim da ćemo mi tek probleme imati sa njima. Jer neće oni to tako lako da puste i nisu oni ovde došli... Nisu, jer su, 2000... znali, jer su znali da imamo najfiniji taj litijum, odnosno... Ne, njih zanima litijum karbonat, tako, koji je sirovina od koje se prave i litijumske baterije. Jadarit samo ima u Srbiji, znači nema nije. Nema nije, zato se zove Jadarit, jer je iz jadarskog kraja. Dakle, neće niti oni tako lako otići, niti su oni ovde došli. Se mi razumemo, Rio Tinto je ovde već 15-16 godina. Nisu oni došli ovde da bi upoznavali prirodne lepote Srbije. Oni su došli s ciljem da istraže da li ima rude. I nisu došli da bi napisali, ne znam, tekst o prirodi Srbije u časopisu National Geography, nego da bi napravili profit. I sigurno je da tu postoji ko zna šta u tim dogovorima, ugovorima, pogodbama i tako dalje, a nas može da sačeka arbitraža u Vašingtonu sa njima, koja, kao što znate, advokat ste, neće ni malo biti jednostavna. Da se a otkuda ta vrsta neodgovornosti onda kod ovih ljudi? Da, pa ne znamo odakle im ta vrsta neodgovornosti. Ja ne isključujem, pazite, ja ne isključujem da je ekološko pitanje tu paravan za eventualni dolazak nekog konkurenta Rio Tinta. Jer nisu zabranjena, kao poput, što recimo, vidite... Poput, recimo, nemačke kompanije, pa, koje je također zainteresovano. Neke kompanije, ja ne mogu kažem koje. Jer ne znam. Ali samo ću vam reći jednu stvar. Paralelno s našim odbijanjem da Rio Tinto radi u jadarskom kraju, otvorili su se rudnici litijuma u Nemačkoj. Koliko vidim, i u Švedskoj prave i fabriku i eksploataciju litijuma. U Latinskoj Americi, u Portugaliji. U Portugaliji, da. Dakle, to ono što, pazite, ja nisam iz te oblasti ekspert, ali ono što vidim kao prosto informaciju je da nije to zabranjeno. E, zato je ovde zaplet i politički, a verovatno i ekonomski. Hajde, razumijem, što se tiče ekoloških pokreta, to možda bude politička tema, jer to jeste u svetu negde nametnuta kao a jeste, politička tema. Jeste, ali pazite, u Nemačkoj da je to najjače, to se završilo na 15%. A bila je kao priča, ekolozi dolaze... Pa su vlast, što najgore. Jesu vlast, to je loše za nas, da. Posebno zašto su preuzeli ministarstvo spoljnih poslova. Međutim, imamo drugu soluciju, odnosno drugu situaciju, to je ova priča o ovim antivakserima. E, to prosto ne mogu da shvatim da to postaje, da to postaje politička snaga. I to vrlo ozbiljna politička snaga s obzirom na veliki broj nevakcinisanih. S tim ljudima je gotovo nemoguće razgovarati. Znači, ma ne postoji mogućnost racionalnog razgovora. To je struktura ličnosti, je tako. Sada vas pitam, uđe li to u parlament? Ući će. A postoji velika izgleda da će ući. Ući će. Šta možda očekujemo? Ništa, političku borbu i po pitanju javnog zdravlja. Sa onima koji zauzimaju jedan, ja bih rekao, vrlo negativan i primitivan politički stav.
A tu ima što najgore, ima i lekara, ima svega, mislim, to je ima to. Svega. Mi smo, ima gospodine Đukanoviću iznad svega virusa i ima jednog groznog saznanja da svaki dan umire 60-70 ljudi sada već od tog virusa. Znate šta je meni to, šta je to meni? A za 30 dana mi dostignemo cifru koja je ekvivalentna cifri poginulih vojnika i civila i policajaca u vreme NATO bombardovanja Srbije. A šta mi je tu najfascinantnije? E, to je za mene strašno. Što oni to negiraju? Oni kažu da kako negiraju? Ne, oni to negiraju da to nije od korone, to je ne znam čega. Aha, da. Ali najfascinantnije mi je što uglavnom gro tih antivaksera su antizapadno nastrojeni ljudi. Jesu. Jeste. I tvrde, škola razmišljenja je takva da je to zavera zapada protiv čitavog čovečanstva i ne znam čega. Međutim, kad ih pitate, pa čekaj, kako zavera zapada u Kini nastao virus ovim? Onda oni kažu, ne, ti si pristalica novog svetskog poretka, ti si ne znam šta, zapad je Kini ubacio virus ovim. Pa, znate šta, Ima nešto dobro u ovome što ste mi postavili kao pitanje. Skrenuli ste pažnju na nešto što je tiho, kao nezvani gost, ušlo u našu javnost, a to je jedno antiprosvetiteljsko tumačenje nastanka virusa, njegovog širenja i njegovih posledica. I to, nažalost, kod prilično neodgovornih medija dobija publicitet zato što ljudi prosto zbog frustracije, dužinom trajanja pandemije, počinju u to da veruju. A što medije to puštaju? Zbog lajkova? Zbog gledanosti? Šta? Samo gledanost. Gledanost je jednako profit. Apsolutno. Zato treba se ojača uloga tih regulatornih tela. Evo imate, recimo, jedna od teorija je da su vakcine napravljene od strane Zapada, da su one antičovečanske. Da, i da ubacuju čipove. Ali neverovatno da je... I sad mi izračimo na zvijek. Ne, ali prve vakcine koje su nastale su... One nastale u Kini. I Rusi. Znači, da, Putin je razvio, sad me interesuje da li Putin radi za CIA pa želi da pobije čovečanstvo. A ne, znači, ne, u tim pričama, pazite, u tim pričama nikada nećete pronaći neku logiku ili neki poredak činjenica koji je povezan s tom logikom. U tim pričama ćete vidjeti samo neke stvari koje zvuče tako da ljudi koji su frustrirani od Zapada, od savremenog sveta, od medicine, od prosto jednog oslanjanja na zdrav razum, na logiku, na nauku, samo ćete to čuti zato što ti ljudi prosto su iracionalni. To je, kažem, jednim delom politički, a velikim delom i psihološki problem. To su zatvorene strukture ličnosti na koje vi ne možete prosto da utičete bilo kakvim argumentima. Ima jedna stvar... Stavljamo Pavloviću mastu nosa. Ne, ima jedna stvar koja bi možda trebalo da se potencira ovde. A to su ispovesti onih koji se nisu vakcinisali, koji su, nažalost, preminuli od COVID-a. Šta su oni govorili poslednjih dana svog ovozemaljskog života? Oni bi nam rekli da mi to falsifikujemo. Ne, ne, ne. 100%. Gomila ljudi je tada rekla, koja, nažalost, nije više sa nama, vakcinišite se. Pa ne, ne, ali mi to kad bi sad, recimo, dali njihovu tu ispovest pred smrt, šta su rekli, ispovest, poznat se na ovde, ispovest može samo pred sveštenikom, ali ono što su kao neki svoj oprošteni... Neku životnu izdaje, da kažem, životnu ispovest. Ovi antivakseri bi rekli, mi smo to izmislili. Da to je laž, to nije istina. Slušajte, ja poznajem, nažalost, neke antivaksere koji su prelažali koronu, dva puta, jednom bili na respiratoru i dalje veruju da je virus proizvod svetske zavere. I zato, kažem, to je psihološki onoliko koliko i politički i vrednostni problem. Mislim da taj problem može da se reši na jedan način koji sigurno nije popularan, ali verovatno bi bio delotvoran, a to je da se uvede obavezna vakcinacija. Mislim da Austrija tu napravila suštinski važan korak, otvorila je prosto tu, ajde kažem, Pandorinu kutiju samozaštite zdravstvene društva od pandemije. I... S tim što ti ljudi nisu samo protiv vakcina vezanih za COVID. Ti s njima, oni ne daju vakcine ni detetu kad se rodi. Napravljena je platforma, samo da vam kažem nešto, napravljena je platforma koja je kulturološko-politička, odnosno ideološka, još ranije. E sad, mislim da bi trebalo, na primjer, videti kako stoji stvar u medijima sa širenjem antivakserske priče pre COVID-a.
Jer ovo što se dešava sa COVID-om je samo produžetak jednog procesa koji traje jako dugo. To bi, recimo, bilo interesantno analizirati sa nekog sociološkog i medijskog i političkog stanovišta kako se to plasiralo u javnost. Kakav je tu uticaj dnevnih novina, televizije, društvenih mreža, gde se ti ljudi okupljaju. I onda, naravno, to sve traži neku političku razradu. I vi ćete imati reprezente toga u parlamentu. Koliko vlast ima problem u biračkom telu vezano upravo za te antivaksere? Ima problem zato što neće do kraja da, što kaže ono, stisne gas i ide u pravcu afirmacije politike vakcinacije. Ja mislim da, sad to je nepopularno ovde reći, ali mislim da se to rešava na austrijsko-australijski način. Moraš i zdravo doviđenje. Mora i gotovo. Naš ustav to ne dozvoljava, ali... Ne, pazite, ali australijski ustav verovatno poznaje, ili austrijski ustav verovatno poznaje takođe slobodu svakog pojedinca, kao deo i svoje preambule i deo članova da se to razređuje. Međutim, COVID je vanredna situacija. U vanrednim situacijama, vi dobro znate, morate da ograničite neke slobode zbog nekog višeg interesa. Ovde je najviši interes život. Vi morate barem da sprovedete vakcinaciju u odnosu na javne službe. U odnosu na škole, bolnice, administraciju. Ima zemalja koje su napravile varijantu pa kažu sledeći, u redu, ne moraš, tvoje pravo da se ne vakciniš, ali ne možeš u kafić, ne možeš na posao, ne možeš nigde, svuda te ograničiš. Pa ti nemoj se vakcinišaš, mislim. Ali vidite, ima vakcinacija, ima određene implikacije koje su pozitivne. Evo, bilo je ovo sad oko, ja sam čitao australijske novine, oko Đokovića. Oni su imali ogromno zaražavanje, 125, 130, 150 hiljada ljudi. A znate koja je stepen mortaliteta, zašto je vakcinisano preko 90% ljudi? Njima umre na populaciju 26 miliona, gde se zaradi 130, njima umre skoro ko nama. Ako nas ima... Ako nas je 7 miliona, a ima negde oko 57-8%, dva puta vakcinisanih, 30% tri puta vakcinisanih. Neodgovornost, neverovatno. Pa da, ali pazite šta su oni rekli. Nisu isti izbori da se vakcinišete i da se ne vakcinišete. Postoji razlika. Kod nas kažemo, pa ima slobode izbora, pa jednako je da se vakciniše, to je tvoje pravo. Ne, oni kažu, ne, ovde sada dominiraju drugi etički i pravni pojmovi, kao što je pojam obaveze, odgovornosti i zajednice. Ti imaš obavezu da budeš odgovoran zbog toga što je to zašto COVID napada fundament zajedničkog života. COVID vas tera u to da nas ovde nekoliko ne budemo zajedno, nego da bude među nama distanca i da izbegavamo kontakt. Realno, na neki način je dokazano da 90% onih koji su se vakcinisali, a dobili su COVID i ponovo da su, nisu imali su lakši neki oblik. Pa evo ja, mogu da vam kažem svog primjera, ja sam imao pre dve nedelje. A naprotiv, da je ove što su umrli, 90% njih nije imalo vakcinu. Znači, to je suština. Vrlo jednostavno. Kažem, uzmite brojke zemalja sa višim stepenom vakcinacije i uporedite najradikalniji ishod COVID-a, to je smrt. Ima i druga stvar koja će polako doći kad se završe COVID, a to je psihološka dimenzija COVID-a. Tako je, to je ozbiljni problem. Jer, pazite, to zatvaranje, ograničavanje, taj strah da će neko da dune koji ima COVID u vas... Od kontakta s ljudima. Od kontakta, to će da proizvede, pazite, još u ovoj eri društvenih mreža, da se ljudi osamljuju u suštini, da komuniciraju preko ekrana, uz COVID paranoju, čoveka će potpuno da otuđi. To nema veze sa izborima, sa time da će da uđu, neće da uđu antivakseri. To su ozbiljna društvena pitanja koja su zadatak neke buduće vlade. Se vratimo na buduće izbore. Očekujete li veliku izlaznost? Ja mislim da će biti možda koji procenat iznad uobičajene. U toj situaciji, s čime se suočava vladajuća stranka? Sa pobedom. Mislite da će biti sigurna pobeda ili će morati mnogo da porade da bi pobedili na svim nivoima? Oni sigurno moraju da porade. Tu nema govora. Postoji jedan faktor koji, što kažu ono, lebdi u vazduhu, ipak je 10 godina vlast. Ima prirodni taj proces nekog zasićenja društva od određene strukture. Recimo, vlast u gradu Beogradu je tek neku 6. u 7. godinu. Dobro, vlast u gradu 2014.
Od 2014. da, pa su bili izbori ponovo od 2017. 18. Da. Nije problem to. Beograd nije problem, problem je ostatak Srbije. Uh-huh. I problem je to što Srpska napredna stranka mora da uradi kadrovsko veliko spremanje. I mislite da je to definitivno... Kako gledate to što Vučić najavljuje da će da ode sa čela Srpske napredne stranke? Ja mislim da još uvek ne mogu da zamislim nekog drugog ko je bio na njegovom mestu. Pa da li to je nešto što je evidentno da će se dogoditi? Čekam da se dogodi. I kako onda vidite tu stranku? Vidjet ćemo je. Uh-huh. Ja, ponavljam još jednom, za mene je Vučić nesporni autoritet u toj partiji. Nema političara na sceni koji tu stranačku dimenziju politike bolje razume od njega. Šta da se dogodilo ono što se planiralo, a to je da on bude likvidiran u februaru mesecu, kao što smo imali ove najave vezane za atentat, i da, eto, dva meseca pred izbore dođe do takvog fizičkog uklanjanja predsednika ove zemlje, čovjeka koji ima nesporno najveći politički autoritet. U ovom trenutku bi to bilo ravno katastrofa. Na što bi Srbija ličila? To je ključno pitanje i da li postoji dalje ta opasnost koja leti u vazduhu to pred izbore? To bi bio povratak u ono što se zove prirodno stanje, da su svi protiv svih. Tu bi se napravile najrazličitije političke frakcije, uzajamno sukobljene, ko zna kakav bi bio haos, kvantum političkog nasilja. Dakle, Vučić je čovek koji je nama potreban i realno, i simbolički, i ljudski, i politički. Jer je on integrativni faktor u ovom društvu. Ja se inače toga najviše, iskreno... Bez obzira na sva osporavanja koja stižu sa druge strane i bez obzira na to što možda jedan deo stanovništva je i objektivno nezadovoljan. Ja se inače toga najviše pribojam, jer objektivno on teško da može da izgubi ove izbore. Prilično... E sad, vrlo izvesno da će biti nepolitičkih pritisaka na njega. Uključujući i taj strah koji je namerno pred kampanju serviran da se izgubi njegov veliki adut u političkoj komunikaciji, to je direktna komunikacija s građanima i učešće na skupovima u kojima on daje političku podršku. Do duše, po novom zakonu o izboru za predsednika Republike... Vi ste glasali za njega. Jeste. On će biti prilično limitiran u toj komunikaciji sa građanima. To vi sa njim raspravite. Ja ne bih glasao za taj zakon. Pa još da radim, ali, moram priznati, ja sam to jako nevoljno gledao i negativno na tako nešto, ali je u redu. Ja ne vidim u tome nikakav problem da predsednik koji je učestvovao u aktivnostima pregovora, recimo, sa investitorima iz inostranstva, zajedno s tim investitorima iz inostranstva stane i otvori fabriku i obrati se građanima tog kraja i građanima Srbije da smo uradili dobru stvar. Zašto kad političar uradi dobru stvar, to ne sme da pokaže? Zašto u politici treba pričamo samo negativno? Pa da bude ono što smo na početku ovog razgovora konstatovali, da je grozno sedeti u istoj prostoriji i udisati vazduh s nekim ko pripada drugoj političkoj partiji. Evo, na samom smo kraju. Vidite li bilo kakvu mogućnost da dođe do promene vlasti u aprilu mesecu? Ne. Mislite da definitivno ostaje ovako kako je sada, odnosno da će zapravo suštinska promena biti ono što će biti unutar Srpske napredne stranke? Veće promjene će biti u Srpskoj naprednoj stranci nego što će biti u institucijama sistema. S tim što mislim da će bitka za Beograd, kako se to popularno kaže, biti najzanimljivija i najneizvesnija. Tu će naprednjaci morati da pronađu, pored jake organizacije i kvalitetne kandidate za odbornike, ali će morati da se pronađe neki model kampanje koji će neutralisati sve negativne stvari koje su pretvorene u stereotipe o vlasti naprednjaka u Beogradu u proteklih 8 godina. To kako će biti premošćeno, ne znam. Prošli put je to bilo vrlo efikasno premošćeno sa stanovišta kampanje. Kako će biti sada, ja ne znam. Možda je dobra stvar što će glavnu reč u kampanji imati, da se sad malo našalim i da budem ironičan, imati analitičari, tako da neće biti žustrih polemika na račun onoga što je rađeno,
mi ćemo nekako to gledati da, ako nam je ta uloga poverena po novom zakonu za koji ste vi glasali, da mi nekako to uvedemo u koordinate brojeva, slova i činjenica. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala i vama. Svaki put kad treba. Dobro, razmislite o svemu čemu smo razgovarali i ono što bih vas ja zamolio, s obzirom da se bliže izbori, gledajte da cenite ono šta je ko uradio. Znači, gledajte da cenite rezultate i šta ko nudi za budućnost. A to da li neko nekog voli ili ne voli, to je manje bitno, s obzirom da od toga ni vi, niti bilo ko može da ima platu u ovoj zemlji, niti može da privređuje sa tim. Znači, gledajte rezultate, šta je ko uradio, šta će ko uraditi, šta ko nudi i na osnovu toga se opredeljujte. Svako dobro od gospoda, vidimo se neki drugi put.